Ej, zvao me neki dečko, ti si mu kao dao broj telefona da mi da intervju i ima 1000 subscribera. I znaš šta sam ja odlučio, brate? Ja hoću da podržim svakog onog ko hoće da se bori. Kapiraš? Sad ovi što imaju 50-60 hiljada subscribera, mnogo kalkulišu, brate. Znaš onog dečka, Slavija Info, ja mu rekao, pre nego što sam se čuo sa tobom, ja sam se čuo sa njim, brate. Znaš ti šta on meni rekao, brate? Kaže, priča ti je mnogo jaka, brate, ali ne smem ja to da izbacim, kaže. Ja sam dobio dva strajka već od YouTube-a. Dobro je, rekao, dobro, brate. Nema problema, okej, ti time se baviš. Ništa drugo ne radiš, od toga živiš, ali tako, neću ja da ti to pokvarim, znaš. Jer sad ovo nije popularno što ja pričam. Sad će u jednom trenutku svi da beže od mene što ja to pričam, ali u drugom trenutku će svi da me traže, brate. Nego zašto sam ti rekao, teo kažem. Neki novi youtuberi će dođu, brate. Ovo što bilo, to će da otpadne zato što će to da se vidi da je to zajebalo narod, brate. Ovaj dečko iz Slavija Info, brate. On došao, brate. Okreće se ka narodu tamo. Zove narod na proteste i ja ga video jedan dan na protestima. Neko pravio video o protestima i vidim ja onog njegovog ćelavu glavu. On se kao krenuo ka narodu, nešto narodu da kaže. Znači, ti vodiš narod u boj. Znači, u borbu, brate. Ovo je sad borba. I ti kažeš ne smem nekom. Znači ti meni kažeš ja ne smem, brate, to da objavim, neko mi pretio ili će mi izgase YouTube. Znači nisi spreman na žrtvu, brate. Ne može takav čovjek, brate, da se okreće ka narodu i da govori narodu šta narod treba da radi i šta ne treba. Treba neko hrabar, brate. Jer će opet da nas dovede ko što je nas doveo ovaj Drašković. Više ovu što pustili iz zatvora, što pričala protiv vakcine, vrate. Ona ti kažu, sami ljudi mi prilazu da mi pišu da ona radi za Vuka Draškovića, u stvari njegovu ženu. Ona tu dovedena, bre, da ona bude antivakcer, a izašla odmah iz zatvora i prvo što rekla, evo više neću pričam o vakcinama, vrate. Znači sad ne priča o tome, sad priča o politici. Znači ona se ne bori više za to. Nego oni su bre, meni žao, ok, razumem ja što ti neće pričaš za vakcine, tebi pretili deci, ovo ono će po... Kapiram ja o čemu se radi, ali ne može takva osoba, brate, da izađe da zove narod na proteste, a nešto ne sme. Znači ne sme nešto da uradi. Znači sutra će isto tako bude, isto će tako pritisnu sutra kad treba da uđe u skupštinu, da samo uđe pa će stane ispred nje i samo se okrene i kaže aj narode nazad kući. Izvodite brate narod 20 puta već na promenadu brate. Trošite njegovu energiju brate, a narod sve više gladan. Znači neko se ovde zajebava sa narodom, 20 puta ga izvodite, ne treba 20 puta ga izvodite, samo treba 5000 da se skupi tamo i samo da kažemo ulazimo sad ulazimo u skupštinu, ima vas 5000, može sigurno da uđemo unutra, pa ćemo posle da se dogovaramo. Znači samo jedan protest treba, ne treba 20 puta da izvodite narod, pa ko onaj, kako se zove Drašković, vodi ga levo i desno, pa na kraju će i onda ga zajebe, i ova sa crvenom kosom, i ona će da zajebe narod. Ona izašla iz tog tabora. Jel to treba da gledaš? Kako ti uvode novi nacizam? Neće da ti bude dobro, brate. Nema veze da li nećeš vakcinu. Tebi tamo neće da bude dobro. Jer ste ostali uz ovog. Izabrali ste da vodi narod neko ko će da izda. Kapiraš? Vi sad samo trošite vreme. Koje je mnogo važno sad. Znaš, i ti si stariji od mene, ti si to trebao da ukapiraš malo više od mene.